дами и господа, ово е Пикачу. Пикачу је пратио Сатурине кораке, те се помамио за истом ствари и заплео исту замку. Како је ноћ и киша, мени се ништа не да, вместо да јашим до проклетог Максимира, јастано сам тишо пар улица далје, па ћемо истоварити Пикачува у канализацију, gdje će se opet spojiti sa svojom obitelji, ako ne sa svojom, onda s nečijom tužom. Recimo, lights, kamera, i nemoj mi pas na cestu, učute, ili nešto. Ejde, pa Pikachu, pa pizdo. Aj, iziđi van kad ti kažem da iziđeš, bože, isti si Sotona. Aj van, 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 van. Van. Ups. Sada malo je otišao prema staračkom domu. Ali to nije bed, nadam se. Bar za njega. Starci vole miševe. Jest, ne znam. U svakom slučaju, zbogom Pikachu, ugodna ti zabava.